Evo, teraz by smo cijela kuć. Lendi, tu je okiti se sa tim. Dobro, ću te. Tako tu da mi struje da se nabio stomak od jedan raz. Disat ne mogu, koliko sam se udebelio. Još ti zakopčao kapu, će napukne od kopčega. Ne mogu disat koliko sam se udebelio. Kunem ti se. Ja, miš. Švicerland. Kakav miš? Gde je miš? Tvarno. Di? Ne mogu. Dina, koje mjesto? Šta ti je? Lažeš. Ima miša i mrtvo smo našli neki dan. Aj, kakaj si ti glava. Učina, znači, brate. Da, tamo, ja. Bole me kurac što je mali. Djedo! Djedo, šta radovi tamo? Što, ja nikad nisam vidjeli da koji se boje miše. Šta radovi tamo? Hitovi kurati se radiće. Skaču. Šta mogu da rade, bre, ajde, bre. Idem da tražimo DJ Ževa da mi puste, kad mi puste kao mami da mu je papu to odigra. Idi. Ajde. Idi, ne mogu, bre. Pa neći još samo. Ja su mi poznali klip kako bježi od mačaka, to je. Ko? Pa smo mačaka. Filipe, uzmi ga gajka za ljubimca, veruj mi. Miša. Ima i tamo miša. Kako kralj. Bježi čovjek od... Ujebote, što je ladno ovako, bre. Otvoren prozor. Nisi otvorio? A jeba, s timo i majko. Pušite. Pa što ste dijelili cigare kroz kuću? Kad smo odbili na cigare. Ana, ono što je postiljeno za dole. Zašto dole? Pa spavit ću izolaciju. Neću spavit. Što? Ja sutra tamo spavam. Zašto izolaciju? Tara! Ja sutra tamo spavam, da znate. Što si zbog jutarnjeg? Ja odu papu. Što ne bi spavala ako čorbe? Ako čorbe hoćeš da spavaš, aha. A čorba, je li ima posljedinu čorbe? Sam mi treba ono i donji deo. Da spojite dušake, misliš? Ja ne, ser, neću spaviti. Očekaj, možete na jedan dušak je voditi. Neću spaviti na jednu dušak, spaviću na dva. A kaže ona meni, čuj ona meni koji mi priča kao, je kao, će li spaviti u izolaciji kao da meni su spavili u tebi, ako ne, bože, naravno. Joj, da snaraj, i onda sad kao, pa zašto ne bih spavila kod čorbe, sve si se ti potresla. Sam mi treba tvoj čaršaf za dole, gde ti je? Boli tebe. Tela je da nađe razlog. Ona nađe kao, e, nek meni su spavili tamo kao, klasično me koristi za... Pijana sam, ne smarajte me, znači sam hoću da me nema odavde. Ali ti, pa spavaj, da, evo Viki će spavati. Nemam, pa ima čorba na svom krevetu ovaj. Pa ne spavam kod njegovog kreveta, on će spavam u domu. Ne znam gde mi je, nema. Pa nego spavam na golom dušu. Ne može da ostane. Ne, pa spavat ćeš kod njega. Ne spavat ti kod njega, spavat ću na svom dušaku, na drugom čošku. Imaš kod mene čašu iz svog kreveta plaća? Nema, bre. Kod mene. Čorba ima posteljenu kreveta. Nemojte ljudi, a kako ste vidi? Nemojte me steravati u... Šalio sam se ljudi, što ti je, ne morate se potresiti. Gdje je na toj rozi? Čekam, gospodine Zdanević, jer dođe. Alo? Sad će da mi prevrne cijel Tara! Hvala Bogu. Ali ne da ide, šalio sam se, alo! Ona ne ide zbog sebe, debilčino, jedna glupa. Ona ide zbog sebe. Izvini, dobro. Ona ide zbog sebe, pusti. Ne. Tebe je htjela samo kao izgovor. Da, kao zbog tebe, važi. Ja mislim da treba u novu godinu duđe, bo... S tvrdim kurcem. Pa koliko će biti tvrd, to je pitanje. Pa potrudi se. Viktorija, jebote. A tvrda, uključi sve turbine. Ma boli, no uvijek da spavam se. Otkud to s čorbom sad, je li zvao čorba? Ma jok, ne znam. Ne vjerujem. Ubiće ga, smrće ga sada. Ubiće ga komak. Da čuj ti nju kao... Ona nešto misli kao... Jao... Šta misli? Misli o tebi. Ma pa tako me uvaljivali ste me tako i prošli put. Ali poenta je što je to izgovor samo, razumiješ? Da bi ona otišla. Pa... Nema veze, Tara, spavat ću sama. Na zdravlje, brate. Hvala. Jo, ne mogu više ni da gledam. On kad me opijem... Jo, brate, kad mi... Ja ovdje... Ljudi ne mogu da priče ovdje... Čovjek ne može da govori i da razgovara s tobom, da vodi razgovor da te ne uvrijedi, brate. Da te ne... Kakvi ste vi, brate, jebem ti... Ja iz ljubavi to radim, ne radim to namjerno. Jebote život... Šta je? Jesi se uvredio što sam te izvređala? Ne. Nisam to stvarno mislila, nego... Znam, onako hipotetički debilčino. Ostaneš za dan kao debilčino. Znaš kao... Pa iznervirao me. Što?
Pa kao ne razumeš. Zato što nisi razumeo. Ja nisam nešto razumio. Da. Ana, ti meni kažeš da ja nešto nisam razumio. Ja sve razumem, samo pitanje kako se ja iznosim i da li se pravim da nisam razumio. Pa praviš se ti budala, praviš se. Znači ti sam mi rekao da sam budala. Ne, praviš se. Znači da nisi. Da, tako je tačno, pravim se. To je realno značenje te riječi. Jel' tako? Tačno. Ajto, ovaj, kako se zove. A pošto ja neću da se vi raspravljate tu, radim... Kada ja ne moram da spavam... Eto, ti opet ne razumeš. Ona ne ide zbog tebe, niti zbog mene. Znam da ne ide ni zbog tebe, ni zbog mene, ni zbog koga sebe. Ide? Zbog čorbe. Pa, zbog sebe, to je njen interes. Čorba, kada će čorba spavat? Neće da spava na isti dušek, čuješ? Pa hoće, zato je na jednom posteljinu. Neće na isti dušek. Mislim, kapiraš? A gdje ja da spavam Marko noćas? Da mi uvališ tako kurac, a? A neće, Ana, njoj je neprijatno. Ne može da kaže ne samo da me ne bi odbila. Znaš kao. Može da kaže ne, ona... Vadite se na mene, reci, rekao mi Đedović. Ja, polio mi Đedović posteljinu, da. Brate, jebote, kakva situacija, ne vjerujem, brate, kunem ti smo. Tadina. Što je, brate, ovo je meni najzanimljiviji lik u reality majke. I meni isto. Ovo mi je najzanimljiviji lik. Ovaj? Da. A njega prozivaš non stop. Evo, Ani, jel znate to? Zmago Ani Nikolić ukrao vodu. Mene zajebava. Za kulice. Šta se dešava tamo, Zmago? Pa ništa, na kraju. Znaš šta, bila malo vodke i slobno. On je išao da brka po njene. Jel moguće to, bro? Kakav de... Laku noć. Spavat ću sama, nema veze. Vidio sam kad ste zapalili. Ne, on ima tu bolest i to je to. Koliko su ljudi pop, a? On ima tu bolest i to je to. Ko? On da krade. Da. Šta kažeš koliko su ljudi mensa? Koliko su ljudi popili večeras? Kako ko? Da. Mislim. Brate, najgore kad ti čovjek vređa inteligenciju. Meni je lako ovako kad me vrijeđaš, razumiješ, kad me psuješ. Evo kad te pravi neko budalo. To je najgore, brate. To je najveća uvreda. Najgora uvreda kad ti neko gleda u facu i pravi te budalom. I vređa ti inteligenciju. Pa jeli? Što, zato što kažeš da će spava sama? Pa ne, ne, ma joj, pričam generalno, joj, ne. Hipotetički. Kapiraš, stvarno generalno misli, Marko. More, hipoteze su mi glave došle više. Hipoteze su ozbiljne teorije. Marko, Maja i Filip i ja ljuš upušao. Fali mi ja da zavadim, da zapalim. Da se umešam malo. Šalim se, nemam preča posle, ne mogu da ih gledam očima više. Noge me bole, ne mogu da idem. Znaš, šta ti je sa rukama? Šta? Mažeš nešto? Mažem. Mažeš da će da spavaš tamo kod tada? Naravno da ću da spavaš, nego ćeš ti da spavaš. Čuj, bezliš da spavaš ti kod tada. Ajde, evo, zašto tebe zanima da li se... Zanima me da li ti se obratio! Šta je problem? Ja, ovo je vrlo. Vidi, mala, sad je kasno da od tebe čovjek bude. Ja sam život pokockao pogrešnima. Neka sude. A ti misliš proći će me, suze tvoje. Ja, obrate, samo da... Da ispraživljavam. Šta, evo, svi imaju neke bitke, jebote. Koji si? Brate, meni je... Kako je malo...
kako kaže mi Osman da nas, kaže, rekao ti Ardijan, kaže, si gledao film, mi nismo Anđeli, kaže. Kaže, eliminiš malo. Jel moguće da je to takav čovjek? Kako je to, brat? Sada neko eliminiši malo. Eliminiši, kaže. Kako je, to je kralj. A volim brata moga najviše na svijetu. A i Osmana, i Kristinu, i volio sam ih kao porodicu svoju majke. Prijatni ljudi. Kako si to ljudi, druže? Baš su normalni. Baš. Kako nisu, druže? Znaš ti, njihova vrata su, druže, za njihove goste uvijek otvorena. Za njihove prijatelje i drugove. Rodbinu, kuma. Brate. Okej, Osman je kralj. Poslaće mi suplemente, rekla mi je ono danas. Šta? Suplemente? Da naručili su, da čula se ona s trenerom u imaju. Viki, gde ćemo da idemo kad izađemo? To me interesuje. Kurat. Sa Viki? Da izlaziš kad izlaziš? Bože, ona kad je sa mnom sedela nije ni znala. Bukvalno. Vas dvije? Vas dvije? Ne. Majke ti. Zato ja kažem da je znam, ona sam sjetila odakle. Znači zašto se znate? Ali ja nju nisam, mislim, ja se nje ne sjećam. Ali ste se djeli zajedno, djeli se pare neki? Mm-mm. Neki after, nešto, šta? Ne bre, ja bila na...